Ako hoćete ljudi pozvati u sljedećem videu, razvalite dole like button ako još niste stavimo do 300 like na ovom videu. Naravno, razvalite dole subscribe button, jako nam ljudi malo fale do 25.000, onak tako smo blizu, a ne možemo nikako doći. Stalno svako od vas baci subscribe ko gleda, jednostavno gledao sam na YouTube studio da 40% vas uopće nije nikad bacio subscribe na kanal, tako da lupite dole subscribe, mislim kaj gledate video ako se niste subscribali. Tako da eto, a sad, ajmo na jedan potpuno drugačiji video, nadam se da će vam se to svidjet i naravno ako hoćete pozdrav, sve pišite bilo šta po komentarima, pozdravimo Leone, subscribe se i tako to. I naravno u sljedećem videu imate pozdrav od mene i sada takozvani unboxing ili review na kanalu. Ok, ono što je ljudi vrlo zanimljivo, dobili smo najveću kutiju ikada na kanalu, to jest, a ne bi baš tako rekao najveću kutiju ikada, ali stvarno ljudi dosta velika kutija. I da, dobili smo stvarno nešto brutalno. Ok, pale su nam stvari, ali mislim da su žive. Inače dobili smo od firme Explorer. Obavezno idite dole u opis i posjetite tu stranicu, obavezno kupite neko od njihovog proizvoda. Jako su poznati u svijetu, to jest u Europi su jako poznati i stvarno razvaljuju svoj posao što rade. I ja sam dobio nekoliko stvari od njih. Pod prvo što sam vidio to su VR naočale. Evo ga, kao što vidite sad je u fokusu, stvarno brutalno izgleda, ovo je kutija. Ja sam samo jednom otvorio da vidim da li nije unutra cigla ili nešto, ali naravno nije cigla. Zašto bi bila ako su mi sponzor, da. Evo ga, to su VR virtualne naočale. Ono što smo dalje dobili što me vrlo iznenadilo, to tu čudo, to jest VR, to jest virtualna puška, takozvana, kao što vidite. Stvarno mi se, ajmo tak reći, jako sviđa ta virtualna puška, ali koliko sam pročitao treba baterije i ja ljudi, nažalost, tražio sam već 15 minuta doma baterije i nikako ne mogu naći niti jednu bateriju doma, tako da nemojte mi zamjeriti. Ja ću naravno reći nekoliko stvari o tome i dalje što smo dobili to su, evo kao što vidite, to su ove Bluetooth slušalice iz prve perspektive. Mislim da su slušalice stvarno brutalne, crno-crvene, tako da ćemo napraviti i to jest, reći ćemo par stvari o njima. Ja sam isprobao na nekoliko dana slušalice i sve što mogu reći to je da su jedna od najboljih slušalica koje sam ja ikad koristio. Mislim, ljudi, za cijenu i za kvalitetu ovih slušalica obavezno kupite, ako slučajno idete u teretanu ili tako nešto, ove su slušalice su prave za vas. E sad, ono čemu ćemo prvo reći to su ove VR virtualne naočale. Kada otvorimo ovo tu, da, sada smo dobili običnu bijelu kuticu, znači ako mi sad izađe neka bomba ili nešto, ok. Dobili smo, prvo što vidim, mislim ljudi iskreno ja nema šanse da ovo čitam, vidim da ima na 4 jezika, to jest malo više jezika, ima hrvatski, ima engleski, ima slovenski, ima ruski, znači ima sve. I da, tu smo dobili nekakvu takozvanu, evo ga, krpica, tako da, brutalna stvar. I tu smo dobili same VR virtualne naočale koje su podržane za većinu mobitela, to jest mislim za sve mobitele koji naravno za sve mobitele su podržane, ali ide od 4,5 inča nadalje koliko ja vidim, tako da eto, evo ih ljudi kako brutalno izgledaju. Ovo mi je najbolji dio, skidanje ovog tu dijela, sexy bitch, onak. Tako brutalno izgledaju, mislim bolesno izgledaju. Ok ljudi, evo ga, fokusiralo je i stvarno, evo ga, sad ćemo i ovaj tu unutra dalje skinut. I evo ga, skinuli smo te takozvane folije. I koliko vidim iz prve, brutalno mi se čini, mislim evo, kako to izgleda na glavi. Samo stavite na glavu, stavite unutra mobitel. Znači, kak ide mobitel, ovo tu, moj mobitel. Stavite ovako tu, znači i evo ga, mobitel je spreman za VR stvaranje, gledanje, ne znam šta ćete ljudi gledati, ali možete svašta gledati, mislim, imate sve u opisu, aplikacije, stranice, sve što vam treba, to je nekoliko aplikacija za igrice naravno ili za filmove, šta vi hoćete gledati, imate i na YouTube-u i sve, stvarno sve. Ja sam tu skinuo Cardboard, tu imate stvarno brutalne aplikacije, najviše što mi se sviđa to su ove igrice. Ja sam skinuo neke The Dark Forest VR, to vam je horor neki, nemam pojma koja stvar, ali stvarno brutalno. Ako hoćete vidjeti kako migamo taj VR, obavezno razvalite dole like, to vam je ljudi najmanji stvarno problem da razvalite dole like, meni to puno jako znači, pošto jednostavno volim vidjeti vašu podršku i to mi stvarno puno uljepša dan. Tako da eto, to je taj VR, po meni se čini jako brutalno, ne znam koliko dođe, to vam je oko 10 eura. Malo je skuplji, to je oko 100 kuna ako ćemo na hrvatsku cijenu, to je tamo reći 15 eura, tako da za ove VR naočale mislim ljudi da se isplati pošto su jako kvalitetne i jako su izdržljive.
Tako da eto, kupite ih, imate dole u opisu, vrlo su jeftine. Ako me hoćete kontaktirati za opširnije stvari, za specifikacije, imate naravno Face, Instagram, tako da me followajte sve. E sad, cijelo me se vidi moje pola lica, ali šta ću ljudi, vidi si cijelo me pola lica, pošto jednostavno van je mrak. Mislim, ljudi, nije mrak, ali je, kaj da kažem. Ok, sljedeće što imamo, to je ova puška, također user manual, kao što vidite. I ima točno na 7 jezika, njemački, italijanski, slovenski, srpski, hrvatski i tako dalje. Stvarno, koliko vidim, brutalno izgleda, brutalno ljudi izgleda i da, imate aplikacije, podržano je od 4.4 Androida do 8.0 do Oreo Androida koji još nije izašao na takozvanim mobitelima, ali kao što vidite, samo da se malo fokusira, evo to je ta puška. Ovako se tu izvuče kao za onaj selfie i sad stavite takozvani mobitel, a ljudi nažalost nema baterije, evo ga tu stavite mobitel i onda onak pucate, kućite, bum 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 i tako to, onak stvarno brutalno, gledaj. Mislim, bilo bi ljudi brutalno da još imamo baterije, ali nemamo, tako da mi nemojte ljudi zamjeriti, stvarno mi nemojte zamjeriti i evo nadam se da će vam se to svidjeti. Uglavnom, ono što dalje vam mogu reći, to je da tu idu baterije, one velike, ja nažalost nemam, imam samo male i da, šta ću, uglavnom to je ta puška, izgleda stvarno onak brutalno i stvarno mi se dopada na prvo oko, stvarno mi se sviđa iskreno. I ono što nam je zadnje ostalo, evo ih slušalice, wireless music earphones, idemo ih otvoriti, idemo ih unboxat i obavezno bi mi samo značilo da ostanete do kraja videa. Ok, sad tu bacamo sve u kutiju, ok, samo da sad tu pakujemo, tako zvano, ok, ono što smo dobili za, ne znam kako da vam to objasnim, evo, vidite ovo su same slušalice, ok, fokus, gledate, evo ga, to su slušalice, bluetooth, koliko sam skužio na magnetu, pale se i gasi se na magnet, evo ga, kao što vidite sad su tu oko mene, i koliko vidim brutalne, mislim ljudi, naravno da su brutalne kada cijena i sve stvarno nevjerojatna i odličan je kabel, neće vam sam tak otići kabel, ja imam oko tog jako problema oko treniranja, temo mi slušalice i stalno mi neki puca kabel, ali jednom sam napravio trening s ovim slušalicama i mogu vam ljudi reći to je da stvarno ne skida se, suši, nema šanse. Ok, malo je fokusirano, kao što vidite ovo vam je taj daljinski gdje možete pojačavati zvuk, gdje možete gasiti zvuk, gdje možete odmah zvati u sekundi i jako lagano ležu u ušima, evo kao što vidite sad na koju stranu to ide, mislim da ide na ovu stranu, evo ga, jako lagano idu uši to jest i stvarno veoma lagano i odmah mi piše, mislim imate također 5 jezika na slušalicama, sam namjestio naravno na engleski i svaki put, mislim koliko vam treba otprilike da se spojite na slušalice, ne ide 5 sekundi maksimalno i kad se spojite muziku puštate šta god hoćete i mogu reći to je da je veoma glasno, veoma ljudi je glasno. To što se meni sviđa, ja obožavam glasnu muziku i evo ga sad na primjer tu puštamo, ne znam se čuje tak jako, evo. To je Post Malone, Congratulations muzika. Uglavnom ljudi, ja se nadam da vam se ovaj, ajmo tak reći, unboxing, ovaj video svidio i obavezno zakucite dole like, zakucite dole subscribe ljudi ako još niste i naravno jako nam ljudi malo fali do 10.000. Promijenili smo ime kanala u Leon Jandričić, zašto? Zato što Leon ko gamer ne snimamo više gaming, sad snimamo vlogove, prankove i tako te videe. Volio bi naravno doći jednog dana do 100.000 i naravno cilj mi je, ali mi je cilj da što više vas zabavim, tako da evo nadam se da ćete me podržati u daljem radu, u daily uploadu svaki dan u 8:30 na večer, a do tada ljudi veliki pozdrav za sve, uživajte mi obavezno, idite dole posjetiti Explorer, jednostavno stranica, to jest ova firma radi brutalne stvari. Ako hoćete vidjeti još unboxinga od njih, evo, ako bi voljeli da napravimo unboxing hoverboarda, video sa hoverboardom, evo, volim da mi pošalju pa ćemo vidjeti. Ali ljudi, ne želim se puno gnjaviti, uživajte mi, ovo je malo bio duži video, ali šta ću ljudi, like, share, subscribe i ljudi, vidimo se vrlo uskoro. A do tada, veliki pozdrav za sve i čao!